Ovo je bila jedna parcela 7515, katastarska opština Donji Grad. 1958. smo se uselili u zgradu i ima nas jako malo iz tog vremena. Zidana je ova zgrada, ova i ova. U ono vreme društveni stanovi, imali smo ovo dvorište, opštinska odluka je regulisala kućni red i stanari su imali pravo da odrede šta će da bude u dvorištu. Mi smo, onda sam imao 30 godina, sad mi je 85, i ostali su bili isto sve mladi, imali smo 46 dece ovde u dvorištu. Kada smo mi otkupili stanove iz društvenog fonda, onda smo pravili ugovore i kupili smo stanove. Međutim, bez znanja svih nas, nadležni iz opštine su ovu parcelu isparcelisali u 4 kućište, za ovu zgradu, za ovu i za ovu. Tako da mi kao stanari nemamo ni santimetar kvadratni dvorišta, jer je sada parcela 7515/1 javna površina. Mogu samo to da kažem, da je zahvaljujući jednom stanaru iz ove zgrade došli smo do ovih, evo ovo ko je zainteresovan mogu da vam dam, to je nacrt šta planiraju. Planiraju da tu da izbetoniraju i da ucrtaju 60 i jedno parking mesto. Da bi se to uradilo, treba poseći ukupno 52 ova drveta. To je sve jedno dvorište. Treba da se ukloni ove 8 zidane garaže sa dozvolom građevinskom i ove montažne privremenog karaktera. Treba da se ukloni betonski bazen za pesak za decu da igraju. Treba da se ukloni izbetonirani prostor za kontejnere. Ja ne znam gde ćemo držati kontejnere ako bude ovo realizovano. Treba ovaj bunar koji postoji bušen i sa kojim smo se mi koristili dok nismo priključeni na gradski vodovod. On sada nije u funkciji, ali je bunar tu. Dalje, pošto još nismo u Evropi, mi širimo i sušimo veš ovde na žici, poneko trese tepihe na ove štangle, to ovakvim planom ništa neće moći. A to sve služi za unapređenje stanovanja stanara. Kada smo to saznali, svi smo bili, da ne kažem, iznenađeni i frapirani, pa smo onda izvršili neku proveru malo i saznali smo da je 8. marta ove godine Skupština donela odluku, to je i objavljeno u službenom listu, da se obustavlja realizacija urbanističkog plana za uži centar grada i širi centar grada. Smenili su komisiju za planove i naredili gradskom veću da u roku 30 dana izaberu novu komisiju. Znači, privremeno je to zaustavljeno. A ta nova komisija treba da da
nove predloge Skupštini opštine u vezi uređenja užeg centra grada Subotice i šireg centra. E, da bi mi nekako to uzeli učešća, jer mesna zajednica sa nama nije bila u kontaktu kada je taj plan detaljan, kada je bio na javnoj diskusiji. Tako da nismo iskoristili tu priliku da ukažemo na ovaj problem. E sad, dali smo peticiju gde su svi stanari, sem oni koji su bili odsutni, njih dvoje, troje, da se protivimo ovakvom rešenju našeg dvorišta, jer mi to još smatramo našim dvorištem. I obavestili smo Centar za ekologiju da nam pomognu, jer oni su tu najpozvaniji. I pisali smo sa ovim dokumentima gradskoj zelenila i čistoća, da se i oni tu angažuju, jer oni dolaze tu da kose travu, pre smo mi sami kosili. I sada spremljeno je za tu komisiju pri gradskom veću grada Subotice da ova nova komisija za planove i realizaciju urbanističkog plana, da ovo što je onda planirano, da se to i anulira, da nestane. Evo, ispred Centra za ekologiju i održivi razvoj, da ja kažem par reči o ovoj situaciji i da u stvari pružimo podršku stanarima ovih zgrada da zaštite ovaj zeleni pojas i ova stabla koja, eto, sad vidimo su trenutno taj plan je u suspenziji, znači obustavljen, ali možda će neki budući plan i dalje da razmatra izgradnju parking mesta na ovom prostoru i zaista bi bila velika šteta da se ovako jedno zelenilo, ovakav jedan mali šumarak gde su ptice došle, uništi radi nekih parking mesta. Vrlo je verovatno da će neki budući plan detaljne regulacije ovde zadržati tu sedmospratnicu koja je planirana u ovom zadnjem delu dvorišta i da će toj sedmospratnici trebati parking mesta. Znači, teško da će tu da dođe do nekih rešenja da se zgrada ne gradi. Ali apelujemo, znači već sada ovako na ovaj način peticijom preventivno na gradsku vlast, na Zavod za urbanizam, da kada se bude pravio novi plan detaljne regulacije, baveste i ove stanare i celu javnost na vreme po odredbama Arhuske konvencije, da oni uzmu učešća u donošenju odluke i da se njihovi predlozi uvaže i da se ovaj prostor sačuva. Postoje druga rešenja za parking mesta, možda ispod samih zgrada ili na neki drugi način. O tome sad ne razgovaramo, ali zaista je velika šteta da zbog građevinskih poduhvata izgradnje nekih višespratnica devastiramo ovakav jedan prostor koji je brigom ovih samih građana u stvari iznegovan i podignut i da sve izbetoniramo i pravimo garaže i parking mesta. Hoću da isto napomenem da bi bilo dobro da saznamo dokle se stiglo sa tom novom odlukom o promeni koncepcije svih planova i plana generalne regulacije i svih drugih planova za uži i širi centar grada. Znači, bio je rok 30 dana da se formira nova komisija za planove. Da li je to formirano, da li nije, to se sigurno sa tim svime kasni.
Međutim, bilo bi dobro da se znamo, jer evo, ne samo ovde, ovaj prostor, uglavnom su ljudi svugde stavljeni pred svršen čin, evo i ovi ljudi su igrom slučaja, znači kasno su saznali za taj detaljan plan regulacije, reaguju sada, srećan plan je obustavljen i sada je ova njihova akcija u suštini preventivna za neki budući plan. Ali postoje, znači, i druga mesta u Subotici, posebno u zoni užeg grada, gde bi ostali građani po ugledu na ove stanare mogli isto tako preventivno da apeluju i da deluju. Tako da je ovo jedan dobar primer. Evo vidimo, to su sve ljudi starih godina. Zaista nam je drago da vidimo jedan takav građanski aktivizam među ovim stanarima. Da kažem još jednu činjenicu koju bi vrlo dobro bilo da znamo svi. Na uglu ove zgrade, znači danas Senčanski put broj 2, nekada se nalazila zgrada broj 8 u Staroj ulici Oslobođenja. 22. februara 1935. godine tu je rođen Danilo Kiš. Ja sam napisao do sada bar jedno 10 obrazloženja ministarstvu i u Beograd i ovde, svaki put to pominjem, još nikome nije palo na pamet da postavi spomen tablu tamo. Uglavnom spašavamo taj ćošak tamo zgrade, kako umemo i kako znamo, postavljamo stubove, orezujemo ogradu, sadimo ogradu i tako dalje. Zanimljivo je to da je sa druge strane zgrade, jednom prostom igrom sudbine, verovatno većina vas zna da je najpoznatije delo Danilo Kiša, po kojem ga svi manje više znamo, sa ona njegova čuvena rečenica: gospodine, da li biste znali da mi kažete da je ulica Divljih Kestenova? To nije ta ulica. Ulica Divljih Kestenova, koje piše Kiš, se nalazi u Novom Sadu. To je bivša Čirpanova ulica ili Bemova ulica. Tamo više nema ni jednog jedinoga Kestena. Ali eto, prosto jednom igrom sudbine, ovde gde je Danilo Kiš rođen, i kada je rođen, da nije bilo ni jednog jedinog Kestena, evo sada je, čini mi se, dvostruki red. Treba reći i to da se već 2-3 Kestena suše i da bi trebalo zapravo da se obnove. Verovatno bi taj drvored Kestena trebalo bi zaštititi, jer možda i nema lepšeg spomenika Danilu Kišu od svega toga. To je još jedna priča zapravo o ovoj zgradi i uopšte ovom kompleksu i verovatno i o tome o čemu danas svi govorimo. Hvala lepo. Znači, bio je čitav red grupa gde su ljudi izlazili napolje, okupljali se, sedeli popodne, odmarali se, družili, pričali. A da ne pričamo o tome koliko smo mi zahtevali, tražili, raspitivali se da se postavi osvetljenje ovo dvorište. Znači, počeo je 9. ovdje, preko mesta zajednice je zaista jedino osvetljenje sa ova svetla na ulazima. Dovoljno bi bila svega 2-3 kandelabera da ovo dvorište dobije još jedan dodatno neku lepotu i smisao. Čisto radi osvjetljenja, ne pričamo o bezbednosti i dece koja se ovdje kreću i žive ovim zgradama. Tako da, to je još jedna stvar na kojoj bih mogao da se obrati. Milioni se ulažu da se spasi to jedno drvo. A mi ovdje imamo drvo preko 50 godina. I treba sve da porušimo.